Sve imaš gledatelj? Imam sve, gletericu. Ne možda nađem ono za fugla, ali neće nam to trebati danas. Prijatelji, nemoj da me jebete, ubit ću nekoga zbog ovoga, majke mi ti kaže. Praškić, ima sine. Ništa. Duvač, glavni je ovdje. Ne, da, ide. Bušilica. Bušilica je tamo. Ja kažem, izvoli telefon. I on čovjek uzme moj telefon, priča sa Dušanom i ovdje. Ti si ovdje neki bodyguard, šta si ti? Daj, šta si ti bro? Čuvar plaže, u zimskom periodu. On je ovaj meč Buchanan. Nosim dva telefona, dva telefona. Jedan kad je roba, drugi kad je lova, nosi dva telefona. Jesi ti ponu robu, jesi? Ja sam robio. I dva telefona. Hajde, brat moj, na posao na robota. Platio si mi ga posle 500 metara. Ja? A, sam, ima dugu kosu, reći ću. Da, da, da. On je ljažbu. Ljažbu. I vozio džipa, crno. Tako je. Hajde, brat. Hajde, uka, brate. Ne, nego mu je telefon krš. Smaranj, ja. Slabo neka bleja, malo radimo neki levovi, tako. Kao mora, s druge strane. To se sve kopiče, gledaj ga! Otišao po jaja, samo on ide tamo kod Uke. Neka ode kod Uke gore, neka skuplja, bre. Neka skuplja. Ja nisam tražio ništa. Dobro, ali dogovorili smo se oko neke cifre, ti si pisao na tu cifru. 127. Nože mi 150 €. Evo, nemoj noževe, molim te. Brat, nemoj noževe. Evo ti vidučka, samo sa čoškom nam bodiš, ajde. Pa dobro, može džabe, mora se to je seba. Pa dobro. Mora se uzmi to je seba. Odjelit ćemo nešto, popit ćemo nešto. Pa popit ćete, dosta. Mislite da će se rešiti kad tad? Šta se krivite toliko pozadnji, čovječe, ispadate iz kadra? Daj me čekaj gdje bi tu. Ne, to je bretu to macolo. A da mu ne bi mazuli 250 vrića. Opa, 250, a? 250, tako. E, ovo sam sjema, ovo ću da posrećeš. Tako. Ovo će da pređu malo preko ovoga. Santimetar. A? Ovo teška misterija, ovo će da bude... Ovo, Mašan Lekić, Lakić, ovo zove Mašan Lekić. Mašan Lekić ne može da reći. Moguće ovo je, moguće ovo, ljubite brat. Uka! Ode, ode ti brava. Ja li sam ja ostavio telefon na stolu, odšao sam da šoram. Da vrate Samsung, koji Samsung? Koji Samsung? A10. A10. Tako je. Boja. Broja. Crna. Nemoj bre Draško, bre više, molim te brate. Ti treba to već. Pobedio si, ljubite brate, nemoj više. Morao sam da sam da mi se ruke smiri, to je to ništa. Da blejiš uveče. Ne treba mi fanovi, treba s pričam sa devojkom, razumeš? A do, to je fanica. Je, a to je moja prijateljica. Napravi glasanje kao za Miloša, da li će Draška da izbaci iz Hacijende 1 ili neće. Evo, ja se predajem. Ne za taj sto vremen tolu jedan polupani, ne možeš rafiti kroz staklo. I boli me kura za izbace i jebe mi se za kur, za sve, brate. Spavat ću u psihamale. Molim me kurac, eto. Ja odim uključim, zabrnem osigurač, on se vrati i odvrni me. Hajdi da se. A, ne može, to mi je pohvalno, to mi je pohvalno. Ja neću da plaćem, sine, ja nisam pička. Kao neki što plaću, ja ne plaćem. Ja ću da se svim, ha ha ha. Zato ovdje je malo komplikovana situacija, zato što ima tu soklo. Me to ne može se štemuje. Zato što je plaće pička, a da... Ništa, malo su istresli nas, pretresli tako. Ko, brate? Pa zna se ko. Trenutno ne treba mi ništa. Duše, strong man, Draško, ne poši se. Još ako treba se izbacimo odavde, paljba, idem, čao. Gasi, Suzano. Daško, nisi pravo, na tuđi auto si skakao. I nisi teo da kažeš da si to ti uradio. Ja ću to da popravim, razumiješ? Ti ćeš to da popraviš? Tako je. A ja hoću da se bijem sa njim jedan na jedan na fair. 29. je sutra. Odeš 29. i završiš u 29. Dobro, čekaj. Alo, jesam ti lepo rekao, izađemo na ulicu. Ne. Idemo fair. Bilo je i to što si rekao. Čistili smo svaki dan, čistili. Pa kad si čistio kad je on opao pre 4-5 dana, nisi mrno ništa, bre. Kamen je juče ovaj očistio. O ribu dole ovo. Čim je riba? Majke, smrdi na pišačku, brate, sve. Pa ne mi. To, Draškić, Praškić. Koje, brate? Ne, boli istinu, ja sam skakao. Još po auto. Koji? Alo, alo. Hoćemo s njima pet, nema, idemo na pet. Nisam skakao po autu tvom. Po njegovom, skakao sam auto. Da li je sine spretio meni sa njegovim gazom? Direktora. I sa njegovim gazdom. Nebitno. Saša Vidić iz Modrić je moj zemljak, 20 eura. E, sećaš, juče bio? Kako ne, bio je sa devojkom, živi u Berlinu. Eto, odlično. A ne može da se pomera ovo na manje već. Gurlo me na poti. Što si jeo juče čaše? Bilo
Jeo sam ješću kaj, Dežko, šta piješ, Dežko? Zaječansko pivo. Prvi red kad ovdje se osuši, brati, mogu šibam gore posle soklu i podne i to je to, šta da radim. Pio sam sve, nisam spavao 2 sata, sam spavao zbog ovog majmuna. Što, šta je on kriv? Tako, sad ću uzeti loptu, idem na košarku, idem basket. Evo, koliko nećeš piti čokanje, brate? Koliko možda ne piješ čokanje? Ne, ne moram da pijem uopšte. Dobro, ti, evo ćeš, se kladimo, lupam na, evo, za... Za pola godine, ako ne budeš pio vodu... Godinu dana. Godinu dana, ako ne budeš pio žestinu... Evo sad je nova žestinu, godina, do sljedeće godine. Ako ne budeš pio žestinu, dobit ćeš auto, brate. Može. E, može? Znači, samo pivo. Pivo možda piješ, a žestinu ne možeš. Eto, dogovore. Brate, Ilčić je naravno dobro, ali ovaj, ovo, ja ne znam zašto je to tako ostalo. U 5:05 sam uzeo loptu. I tapkao sam, igrao sam basket pored njegove glade. Tapkajte, tapkajte, tapkajte. Tako, i on uzeo flašu i gađa mi, oče mi gađa flašu u glavu. Pa ti jasna reč. Evo ruki, brat, ja stojim za svoje reči, brat. Znači, godinu dana da ne piješ žestinu, uopšte bilo kojeg mjesto žestine. Ništa. Ako budiš vidoš, dobit ćeš auto. Može. Eto, šta? A ti, nemoj da sereš, nego dođe uveče pa gasi struju kao što si gasio sinoć, odvrčao si brač. Kum je ukrao biciklo, kumu, i pokrao mu cijelu, čekaj, i pokrao mu cijelu, a sinoć i preksinoć. Kako je pijano je Draškiće, pocipan ko zmaje. Ali do sutra ne smije da se dira ništa. Kako misliš, u silikona? U silikona, da. Ono što je Draško juče kupio nov telefon, za svoje pare keširao. On je ni sestav koji sam ja telefon kupio. Koji? A sinoć i preksinoć se ljube ovako, vrale. Eto, i, a znaš zašto? Čekaj, pa puru u mene. Ne seri, ko se. Kume? Ne seri, bre, alo. Nek ti je Bog u pomoći. Trenirao si jako ovih dana, a? Ja ću to vidjeti sutra. Vidite, a ti možeš da vidiš moj sad. Ajde, ajde pričaj tamo, pričaj. Eto. Ajde. Ajde, celu emisiju vodi, dođi. Čipu garaču. Draško je čist, lep. Ide sa posla. Draško. Ide sad gospodin, da igra basket. Gospodin naravno. Draško. Evo. Sportista. Tako je. Pazi, mene startuju ljudi. Ovo, ja nikad nisam doveo nenormalne ljude. Doveo je 3 lika. Neće to razošićuješ, a? Ne, neće, sve ću plavo dostati. Ovo je 3 lika, koji jedan počeo da baca ovdje stolice. Počeo da baca stolice. A koga je doveo? Pa došao su... Mene su ubacili u koleć, ti lud. Kako te hitra povete, šta? Da. Znači ti si to po Denisu, taj tu, a donji deo? E, idem sve u krug, pa to da pa. A ja mogu samo da šutiram. Pospusti loptu, jebote bog. A kao spusti kad si, evo, dupla već, moraš šutirati. Pa što? Kora ti je? Pije vodku, pije vinjak, pije pivo, a pije pelikon, sve pije. A ti to nisi nikad radio? Jesam, ali kad vidim takvog čovjeka, ja ovo odjebim ga. Pa kad ćemo da farmamo na to čudo? Što ima, Draškić? Ništa, brate, evo, ovaj, rođendan danas. Dobro. Malo ćemo da poslavimo, došao je moj brat Triki. Kako može da kaže ženskoj osobi, aj stavljamo svi u red da vam puši kod. Dušane. To ne može si. Dušane. Nabavit ću kompresor, nije problem. Evo sad kad se družimo, odirali smo jedan na jedan i ja sam rekao da ću jedan koš i bilo 11-1. Čekaj, Daško, hoćeš ti da objaviš, brate, zvanično vašu vezu, lećiš? Neću da objavljam vezu zato što imam neki tehničkih problema. Još koliko će da radiš? Još jedno pola sata, a? Pa malo, ja ću sat treba. Zidja, gdje su vam ribe, momci, šta su dešava? Ima nekih riba ovdje da se ovaj... Oooo, pa nisam ja ona, kako se zove, Đana. Tražio je ključeve od Miloševe kuće. Pa čekaj, ne, mogu jedan tražiti... Tražio samo Aline i otišao. A kako nije tražio kad je zvao Duleta? Nije. Ne, zvao je Miloševe, ima nekog... Što je te zvao? Ali ne mogu da radim na suhu. To mi je najveći problem. Treba pivo, a? Da idem po pivo, a? Pa normalno. Slušaj bre, ja sam iskušao 20 godina radim sa hemijom, malo. Mogu da budete? Nije bitno, brate, mi je stavimo ključ. A opet nismo. Vi, sve ono što sam vas ja pisao. Brak, pada, komarci grizu. Pa boga mi, potrudio si se danas. Pa dobro. Ja se pravim kao da spavam, a oni se rokaju u krevetu. Dokazat ću ti dokaz. Imam ja dokaz, isto vidio sam. Sahranio si me danas. Čekaj, to je lepo, jebote.
E to, to mora da popuniš. Fuj, evo, kaži. Higet? Gde je piće za damu, bre? Ima piće za damu. Ima, donesem. A kad farbaš donji deo? Kad doneseš mi mašinu. Hoćeš da je donesemo danas? Da. Sigurno? Završim okolo, da, sad. Ništa, išto ovaj, po kombi. Imamo, prevezimo neka drva. Znači, Daško, je dugo trajao vaša ljubavna romansa, da kažete publici nešto? Pa, 6 meseci. 6 meseci ste zajedno. Koliko on ima godina, je zna? 25. Sad je 25. Ja 38, danas, eto, puno. Znači, 13 godina je starije nje. Samo upustiš ruku. Hvala. I evo ga, majstor se sprema da farba. Godina. I say this. That's, I understand this. Idemo posle Miloša do grada, na neke obaveze, idemo po pasoš. Ništa, kažem samo hvala braći što su došli ovako da malo raslavimo ovo, tako je, hvala i naravno i bratu Nemanji Trikiju. Igrali smo basket za jebavalice, evo došla je devojčica, lepša polovina. Crni geng, crni geng, crni crni geng, crni geng, crni geng, to je novi brend. Crni geng, crni geng, crni crni geng, crni geng, bacar ime znači novi sleng. Pazi buras kada prelaziš ulicu, da ti ne ostane ožiljak na licu. Pazi buras kada šetaš se po kraju, šta se kurčiš, bolje sakri svoju kajlu. Da bi radio takve izazove, da bi lakirao nokte i sve ostalo, mora da budeš pocepan, ne mora da budeš normalan. Uradili smo donji deo. Ima tu malo, pošto je farba više puta, to ćemo popravimo. Plavo, tu će biti malo reklamica neki. I ujutru rano pičemo gornji deo i unutra. Nalepnice i spuštamo. Izašo, majke. Ali smo prošli dobro. Zahvaljujem se svima i u Milošovoj i u mojim. Ništa, veliki pozdrav za fanove. Pozdrav, fanove. Vidimo da se ne, godinu dana uzeo pištolj u ruku. Imam, stavit ću to oko vrata, šta je? Pa da, možeš. Tako, da, su, dakle se kupa juče, delaš mi se sa kupa. Pa još smo do grada malo. Ali glisar si bio usao kad si ga radio. Dobro, nije to moja specijalnost. Natapaj, natapaj. Trpaj, trpaj. Neki viski, ovo i cigara. Pa da. Pa dole, ono da jede kolače, čupam ti. Jevoj kolač, čupam ti. Jevoj kako se zove. Kad mi bude video čale, reće, sine. Šta ti se dogodilo? Šta ti se dogodilo? A kad ideš? 12. Ja on nek sprema to danas, a ja ću sveći puta spremam gulaš ili pasulj. To znaš da skuvaš? To da. Gulaš ili pasulj? Da, ovo. Sa Milošin čarapovi. Za redno nisam možda što ovaj. Znači, plotovi idu u komoru, štokovit ćemo ovde i to je to. 15 minuta još zastupno. Ćao. Ajmo. Da, žive. Žive. Vidimo se u sledećim klipovima. Moramo kažete, počeo da vonja baš jako. Kažem ti, brate, ljubite da... A ne mogu ja, ne samo mama. Jedan veliki pozdrav za Radeta Mazalicu, za Miloša i evo, on nam je poklonio to i da. Veliki pozdrav za njega i voli ga puno, jedno čeka da ga, da ga ziguje. Ajmo, kameni! Upadaj kameni, ajde, na glavačka, ovako, zaleti se. Čekaj, taj mi liš. To, ajmo. Nema više da šamaraš, sine. Čekaj, ovako ću, ajde, ovo. Aj. Ajde da se namestim nekako. Ajde bre, kameni ti si do nas... Rekao da spremaš klopu, brate, pa... Ja sam jebate, što je nao? Pa što, a hoćeš ti da trpaš ovaj? Da žališ? Nije, samo peči levo. A reci mi, kad piješ rakiju, da te pitam? Da. Gde je istok onda? Pa istok je gore. Sad idem, brijanje. Frizurica i da vidimo. Znači nećemo da stavljamo ovu boju, a? Nećemo. Koji si u kavi stavio, radnički? Pa šta ću ti? Aj, izvuci ti! A šta ću ti toliki nož, ne razvuci? Desno sam ovde! I šta je sad desno ovde? Đure Jakšića. Je li ovde desno, šta je desno? Đure Jakšića. Koji Đure Jakšića? E, sad ovde desno. Evo, Draško, plavuša. Ide pun gas. Vidimo se u sljedećim klipovima. Pozdrav. Pozdrav, čao. Izvoli, lepi. Čekaj, izađem napolje.
Nena sam ja spremio, ali to. Dobio sam telefon od produkcije. Naravno. Nisam još zaslužio, ali mislim da će još 2-3 dana pa ću zaslužiti. Ja nisam teo taj telefon, ali kažu... Šta nisi ti teo, brate? Zato što kažu... Brate, pa ništa, evo, ja ću, pošto je Miloš veća zvezda od mene, ja ću da menjam sa njim telefon. Pa dobro, menjam. Pa šta radiš trenutno? Trenutno, farbanje. 20 godina se bavim tim farbanje nameštaja, stolice, stolove, kuhinje, medijapan, visoki sjaj, mato, ovo, ono sve. Tebe žal, žalost, njemu je žal, 50 dinara da daj za jedan sat. Ma gore, sjede. Ako ti je slaba rakija, ti pojačaj dozu, ako ti je jaka rakija, ti malo smanji dozu. Ja bio sam u Beču jedno vreme. Jesi bio možda u Burundiju? Nisam tek ću da probam da odim. Nisam se srasan, jer sam gledao jutarnji program, za tebe nisam da ti nosom se derneš ko pokvarena vodenica. Sad će promaš. To je to, svaka čast, brate. Dobar si je, naš. Šalimo se, malo sa dečurlijom, zajebamo se. Pravimo sprdnju, se družimo. Bitno je samo u zdravom telu, zdrav duh, razumiješ što se najbitnije. A tvoje telo je zdravo, pio si pelikovac i votku. Ili da odem da radim u rodnik. Ili to. Da istovaram, utovaram ugalj, tako to. Što bi rekao Kriste, ili je bila drogirana, pijana, ali normalna bila nije. Dobar, a? Da. Što? Neću. Ja ću posle kad se budemo radio. Daj može Emilu jedan. Da, ona nosi kapa u čarape. Ja. Ti niste vas troje tu, čak dane tu nisam. Ja imam jedne. Tri komada sam poklonio, si glup. Stvarno u policije u 29. novembar znao ti par policajce, pa će da te jedu u dupe i usta. To je seksualno korist. Pošto jedan seks je 200 dinara. Ti me iskoristiš. Ništa, ima da udišem ovaj svež vojvođanski vazduh. Hoće da te preseče. Šta? Vazduh. To je, mada me i ono, da, mada... Ima ko bađak da tu nesem u kombi, ja? Da. Ko je? Si normalno? Pa ja sam mogu da vozi, bre, dupli kamion, devojč. Da, da, pa sad vidiš. Pa nemamo, evo ti upaljač, evo ići mi, devojč i pokaljam ti upaljač. E si mi zabranila da idim juče za ovaj pedar da radim? Da, juče! Ovo je nasilj u ponudu. Hvala, brate moj. Kakav zip, zip je nula za ova. Veliki pozdrav za Omoljicu i za Starčeva. Idemo. Ćao, zdravo. Bravo, majstore. Eto šta je majstore. Sio? Mora i dužina. Mora i dužina. Ništa, momci, prijatno i vidimo u sljedećim klipovima. Draško je spremio klopo, deo je kamen i kamen ispalio. Draško, sve ćeš da radiš, brate, ako je Đana trudna? DNK. Pa jesi siguran da nije tvoja ako je trudna? Siguran. 100%. 100%. Bazdi tuki za kupanje, obrati se uki. Zato što ima kupatilo novo. Dobro, ništa, znači Đana te otkačila, Draško, završila je s tobom svaku priču. Spasio si se, nisi postao otac. Spasio se, bedi. Nisi postao Čale. Šta imaš da kažeš za kraj klipa? Šta, brate? Napijele su se, odvali su se od alkohola, ja sam se sad probudio, a oni su došli mrtvi pijani, znači budili su i mene, i Hoseja, i sve ostale, znači toliko su se odvalilo od alkohola da je to, ja ne znam šta su pili, brate. A da te pitam, a šta si ti pio, brate? Ja sam se sad probudio, brate. Evo, odjava jedna, da ste mi živi i zdravi.